Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u emisiju Rezervisano televizije Kikinda. Do samih izbora ostalo je 12 dana, 10 dana do izborne tišine i kao i u prethodnom periodu i večeras ćemo govoriti o programima političkih stranaka koje se pripremaju uveliko za predstojeće najpre parlamentarne, a potom i pokrajinske izbore. Već smo pomenuli u nekim delovima zemlje održavaju se lokalni izbori. Nas lokalni izbori očekuju naredne godine, ali svakako sve ovo što se dešava na sceni Srbije dotiče se i nas, građana Kikinde, i mi ćemo 17. decembra na izbore i zato je prava prilika da ugostimo gosta koga ste, verujem, očekivali da vidite u ovom ciklusu izbornih emisija Rezervisano. To je Milenko Jovanov, naš sugrađanin. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče. Danas ćemo vas ugostiti kao člana predstavništva Srpske napredne stranke i 15. na listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Ovo je svakako mesto gde ste kod kuće, mesto gde vas ne zovu Jovanov, nego Jovanov, mesto gde se prijatno osjećate, gde su i velike očekivanja najpre od vas, koliko je lako biti među svojima, toliko i najteže, jer su ovde sve oči uprate upravo u vas. Dobro, trudim se koliko mogu, iskreno rečeno, ima tu različitih situacija od toga da neki ljudi kažu i vide šta je ono što smo uradili svi zajedno, ima neke stvari koje ljudi zameraju, ali bože moj, tako je, takav je posao i to se podrazumeva. Iskreno rečeno, ono što ja mislim da, što se mene konkretno tiče, mogu bez ikakvih problema da se pogledam u ogledalo za sve ono što sam uradio za svoj grad. Ljudi prosto moraju da shvate da neke stvari funkcionišu na jedan način kakav nije možda postojao nekada u dalekoj prošlosti. Dakle, vi danas morate imati gotove projekte, gotove predloge i tako dalje. Ono što je za mene važno, to je da nikada nisam bio nedostupan ljudima iz lokalne samouprave, bilo da je u pitanju lokalna vlast, bilo da je u pitanju neko javno preduzeće i tako dalje. Dakle, za sve što je trebalo, gde god sam mogao, uvek sam bio tu, a ljudi neka cene na kraju kraja posle i to da li je to dovoljno ili nije. Ja bih više voleo, ja bih takođe voleo da je mnogo više stvari ostalo za nama, ali jednostavno onoliko koliko je traženo i onoliko koliko je bilo moguće, mislim da smo uradili. Evo, ja ću to potvrditi, svakako da ste i za medije uvek bili prisutni i uvek bili spremni da odgovorite. Hvala vam još što ste izdvojili večeras vreme da dođete, s obzirom na to da znamo koliko gostujete po drugim televizijama, pratimo vaš rad redovno. Ono što ste nedavno rekli je da građani trebaju da porede rezultate i da glasaju za rezultate. To je upravo vaša poruka, pretpostavljam, za sve glasače koji će se danas... Pa to je ključna poruka i ta poruka posebno dobro zvuči u Kikindi, iskreno rečeno. Jer mi ovde zaista možemo da pričamo o velikim promenama koje su se desile posle 2013. godine, što se tiče našeg grada. Dakle, ako uporedimo situaciju sa 2012. dakle, samo sa godinu dana pre, dakle, mi nismo imali industrijsku zonu. Nije postojala industrijska zona u Kikindi. Dakle, setite se tamo Kožakovog stadiona, bila ona livada, pa trava visine metar, metar i po i tako dalje. Pa je to neko sredio, pa doveo investitore, zahvaljujući predsedniku Vučiću, tamo su neke fabrike, tamo neki ljudi odlaze na posao. Pa je onda i ono što je bila ruina na ulazu u grad, dakle, nekadašnja ide i onaj deo livnice, pa je tamo došao Zopas, pa tamo neki ljudi rade. Pa takođe neki drugi ljudi rade u Tisi, fabrika, dakle, koja radi u okviru hala, koja je u vlasništvu u Baninije, ta sadašnja ova, kako se zove, Jafa, i to, oni su vlasnici svega toga. Dakle, imamo konkretne investitore. Ja sam u vašem studiju, doduše bio je u onoj zgradi Banata, da, nije ovde, čuo od tadašnjeg predstavnika demokratske stranke, koji su bili vlast ovde u Kikindi, da nama ne trebaju industrijske zone, jer mi smo daleko od autoputa i nikad neće doći investitor kod nas. I evo vam sada investitori koji su došli. Da li je to dovoljno? Pa mi bismo želeli još. Mi bismo želeli da dođe još jedan onako malo jači investitor u Kikindu, da zaposli negde 500 ljudi. To se često pominje, ali me zanima ko će raditi u tim fabrikama, s obzirom na to da mi u Kikindi praktično beležimo izuzetno mali broj nezaposlenih i da su to uglavnom nekvalifikovana lica, a evo ja ću reći podatak da je te 2012. bilo 12.000 nezaposlenih u gradu. Mi ćemo u svakom slučaju na taj način privući i neke ljude iz okoline. Ne moramo gledati samo, dakle, naš grad, da pogledamo malo i Čoku, da pogledamo malo i Crnju, pa da ti ljudi malo dopune taj broj zaposlenih koji treba. Ima na tržištu rada još uvek tu negde, do 500 bi moglo, ali zašto je to važno? Dakle, da bi tržište rada bolje funkcionisalo. Mi sada u Kikini stvarno možemo reći da
smo blizu onoga što je nekada bilo tržište rada u našem gradu. Nije to još uvijek na onom nivou kada, kao kada je industrija bila četvrta ili treća u bivšoj SFRJ, ali je u svakom slučaju mnogo bolje nego ono što je bilo 2012. godine. Setite se vi, setit ću se ja, nek se seti i gledaoci, da smo imali situacije da su ljudi radili za minimalac, a onda deo minimalca u kešu vraćali poslodavcu i nisu smeli da se bune, nisu mogle promene posao. Danas vi teško možete da, čak i na najjednostavnijim poslovima, nađete nekog zainteresovanog, jer u pogonima mogu da zarade mnogo više novca nego što je slučaj sa minimalnom zaradom. Tako da u tom nekom smislu neke stvari su promenile. Da li bismo želeli, kažem, još bolje? Da, i zato i tražimo podršku građana, jer smo u prethodnom periodu pokazali da smo sposobni da uradimo neke stvari za naš grad i za Srbiju kompletno. Dakle, ako ste vi imali nula fabrika, nula investitora 2012. godine, a danas možemo da nabrajamo u jednoj industrijskoj zoni, drugoj industrijskoj zoni, privatne fabrike koje rastu i šire se i koje zaista lepo rade, dakle, vi onda možete govoriti o ozbiljnoj promjeni koja se desila u našem gradu. A da bi nastavili u tom pravcu, mislim da je logično poverenje date onome koje je pokazao da nešto ume da realizuje. A ne onome koje je pokazao da ne ume ništa, da su se bavili samo sobom, da nam je gradonačelnik tadašnji ili predsjednik opštine tadašnji odlazio kući u 11 sati jer mu bilo dosadno otprilike na poslu, jer zatvori pasijansa i onako se ništa nije pitao. Tako je bilo. Da su se sve odluke donosile u Narviku od zna se koga, od Zorana Mileševića i dakle, bez ikakvog, bez izbora, bez narodne volje, bez ičega, znači svi na poklonjenje u Narvik, pa onda podele zadatke i šta se uradi, kako se uradi, pa se onda posvađaju, pa onda imamo špansku seriju, šta je rekao Savo, šta je rekao Zoran i tako dalje. Mi danas, dakle, imamo jednu stabilnu vlast u gradu, imamo konkretne projekte koje smo realizovali i sa tim zaista tražimo podršku Kikinđana da nastavimo u takvom pravcu, dakle dalji razvoj infrastrukture, pričat ćemo i o tome, dakle dalji razvoj infrastrukture, to nam je jako važno, dalji razvoj privrede, dakle da još tu pojačamo i da onda možemo da pričamo o tome da smo neke stvari vratili, ne onako kako bismo mi svi želeli, jer svi mi imamo neku emociju i prema Primi, i prema Piku, i prema tome, ali to je očigledno davno prošlo vreme i teško da se ikada vratiti, ali u nekom drugom pravcu da ponovo imamo zaposlene, da ponovo imamo ujutru u 7 sati gužu, da ljudi idu na posao, da rade autobusi koji voze radnike. Mislim, mi to nismo imali jedno vreme. Ali u svakom slučaju ono što jeste neophodno Kikindi to je dolazak investitora koji će podići standard i o tome ćemo kasnije. Ja bih pre nego što krenemo da analiziramo situaciju u gradu, da vas još jednom citiram, nadam se da mi nećete zameriti, kažete da Srbija ostane slobodna, nezavisna, samostalna zemlja koja se i dalje razvija. U ovim geopolitičkim okolnostima teško je ostati na jednoj strani, teško je ostati stabilna zemlja, a to je izazov sa kojim se mi borimo unazad i koji nam prestoji svakako za predstojeća vlast da će biti izazov. Apsolutno, ali sa druge strane smo i tu pokazali da i tekako možemo da vodimo računa o onome što je interes Srbije. Dakle, ja ću opet podsjetiti na taj period od 2012. Srbija se, dakle, u ime Srbije su se izvinjavali, samo sa Indijancima još nismo izvinjavali, svima ostali smo se izvinjavali, mi smo se ponižavali. Dakle, nije problem izviniti se za nešto zašto smo krivi, mi smo se izvinjavali za sve i svašta, svakome ko je pomislio da od nas to traži. Srbija danas ponosna zemlja, jednostavno zemlja koja vodi računa o svom interesu i to svi znaju. I to poštuju na kraju krajeva. Poštuju zato što vide da imaju posla sa ljudima, dakle, preko svega govorimo o predsjedniku Vučiću, dakle, sa čovjekom koji jednostavno vodi računa o interesu svoje zemlje, zastupa te interese i bori se za te interese. I to nije nikakva sramota. Dakle, nama su to predstavljali kao problem. Jao, pa zašto ste sad rekli? Jao, pa nemojte da se zamerimo ovima. Jao, nemojte da snimamo Daru iz Jasenovca, zamerit će nam iz Zagreba. Jao, nemojte ovo, zamerit će nam ovi. Jao, nemojte ono, zamerit će nam oni. A gde smo mi u toj priči? Hoćemo mi nekome nešto da zamerimo? Ili nama zabranjeno da bilo što zameramo? Dakle, jako je važno i za mene je to, i često to govorim u emisijima, za mene je to temeljni onaj kamen razvoja svega ostalog, razvoja politike u Srbiji i svih ovih rezultata koji su posle došli. Jer vi ne možete ništa od toga da radite ako niste slobodni i svoji. Dakle, ne možete pričati o investitorima, ne možete pričati o izgradnji infrastrukture, ne možete ništa. Na drugoj strani imamo opozicione partije sa kojima program nije čist i jasan. Ukoliko građani budu njih izabrali, kako nas očekuje? Vraćamo se u situaciju da će 20 stranaka u toj varijanti
pravite vlast. U toj situaciji predsjednik Vučić podnosi ostavku, to je nekoliko puta rekao, tako da u tom smislu ovo su izbori i za predsjednika Republike. Tako da ulazimo u jedan period kada će ponovo oni... Kako bi prema ostalim zemljama? Pa mi bi se vratili u period tog izvinjavanja i puzanja. Dakle, mi bi se vratili u situaciju da bi jednostavno sutra gledali kako da uvedu sankcije Rusiji, kako će da kažu da je Kosovo nezavisno, kako će da traže da se ukida Republika Srpska i tako dalje. Pa oni to govore svakoga dana. Evo, juče je ova Stojković, kako se zove, rekla, pa dokle više Kosovo u kampanji, dajte neku drugu temu. Dakle, to su njihovi stavovi. Ne pričam ja nešto što oni nisu rekli. Ja nemam problem sa tim da polemišem sa stavovima koji čak... kako bih rekao, su rečeni i u nekako dvosmisleno, pa da li su rekli ili nisu rekli, negdje između redova, poslali poruku, tako dalje. Ovo nije to. Ovo je direktno u glavu. Dakle, ono šta više, gnjavite s tim Kosovom, dajte neku drugu temu. Tako da kažem, to je ovako jedan vrlo nezgodan period ukoliko bi se to desilo. Ja se nadam da se to neće desiti. Mislim da ćemo uz pomoć građana zaista dobiti mandat jedan četvorogodišnji da sprovedemo sve ono što nam je jako važno, dakle da Srbija zaista napravi taj odlučujući korak unapred i da jednostavno sve ono što je urađeno u 11 godina prethodnih dobije jednu potvrdu koja će onda biti još dodatno nadograđena. A kažem, što se tiče ovoga, jednostavno, recimo, kad sam odlazio tamo u istok, na istok Srbije, dakle, imate Smederevo, imate Bor, Majdanpek i tako dalje. I onda vidite kako je taj ceo istok Srbije bio potpuno onako ugašen. Dakle, nije su radili, Amerikanci su otišli iz Smedereva, mi smo nešto kao vodili, nismo vodili kao država, dakle, nije to bilo na način na koji bi bilo sjajno i bilo dobro, jednostavno nemate tržište, nemate menadžment, nemate mogućnosti da investirate onoliko koliko bi trebalo. I sad gledajte, ako država nije samostalna i nezavisna, vama onda kažu, ne možete da radite sa Kinezima. Ne mogu Kinezi da dođu da otvaraju fabrike. I vama ljudi odoše na ulicu, ti gradovi postaju gradovi duhova, niko neće da živi u njima, nema posla i tako dalje, ljudi se iseljavaju i tako dalje. Baš zato što smo nezavisni, mi smo tamo sarađivali sa Kinezima, na nekom drugom mjestu su došli investitori iz Turske, na nekom trećem mjestu su došli investitori iz Nemačke, evo kod nas iz Francuske, dakle iz Evropske unije, negde dođu investitori iz Sjedinjenih država i tako dalje, Norveške. Dakle, jednostavno imate situaciju da sarađujemo sa svima ako je to u našem interesu. E to je, zato kažem da je važno da sačuvamo tu poziciju slobodne i samostalne zemlje. Jer nam to omogućuje da razvijamo naše gradove i opštine po širom Srbije. A ne da slepo slušamo šta će neko da nam kaže, šta će da nam naredi, jer onda jednostavno oni će vam reći s ovim možete, s ovim ne možete i vama vraćamo se u period kada su poručivali ovima u Smederevu i u Boru da ne treba da imaju fabrike, nego da gaje šampinjone. To je otprilike to. Dakle, mi smo pokazali da i tekako možemo da sarađujemo sa svima, ali osnova je to da budemo slobodna, samostalna zemlja, nezavisna zemlja koja samostalno donosi svoje odluke. I to je važno da nastavimo i u narednom periodu. Ono što svakako građani prepoznaju, to su ekonomske mere vlade za pomoć. Čini se da su penzioneri najverniji i da jesu podneli najveću žrtvu, ali u svakom slučaju najviše veruju politici koju sprovodi Aleksandar Vučić. To se pokazuje po aktualnim istraživanjima, tako je, sigurno vidite i na terenu. Šta kažu građani sa kojima razgovarate, šta kažu i za program opozicije? Ima li opozicije? Mi ovde u Kikindi možemo da kažemo da je ne vidimo. Praktično vidi ali se ja na nacionalnim medijima. Ja je nisam video ni na terenu. Oni žive u nekim svojim balonima na društvenim mrežama, na Facebookima, Twitterima i tako dalje. I oni misle da je dovoljno napisati nešto i onda haha, kako sam im rekao. Ili, ne znam, komentarisati neku vašu vest, što će reći nešto ružno o meni i tako dalje, tako dalje. Mislim, to je pravo, ali... Ili nekom drugom predstavniku Srpske napredne stranke ili koalicije Aleksandar Vučić Srbije ne sme da stane, dakle, i oni misle da je to napisati nešto ružno o predsjedniku Vučiću i tu se otprilike priča završava, oni misle da je to politika. To nije politika, to je ogovaranje eventualno, a politika je kad vi ponudite bolji program. Dakle, što se Kikinde tiče, vi dođete i kažete, jeste, Vučić je otvorio granični prelaz Nakovo, Vučić doveo fabrike, Vučić radi kružni tok u Bašaidu, Vučić radi put Kikinda Sombor, Vučić će da radi prugu Pančevo Kikinda, a mi ćemo umjesto toga, mi mislimo da pored toga treba da se uradi to i to. To vam je politika, kad imate nekakvu ideju. A to ti ljudi nemaju nikakvu ideju. Njihova ideja vam je hotel Narvik.
Ko hoće da vide šta je njihov program, eto ode vidi Hotel Narvik, to je njihov program. Tako cela Srbija da izgleda. Ko hoće da vide šta je njihov program, ode da vidi onaj put do Ade. Pa da vidi šta je njihov program. Put bez upotrebne dozvole, građevinske dozvole, ne znam nija čega sve nema. Dakle, asfaltirali livadu da bi uzeli pare. Dakle, to je njihova ideja. Tako oni vide razvoj Srbije. Da ponovo jedan čovek bez izbora, bez ičega, upravlja celim gradom, da se njemu svi klanjaju i tako dalje. Ja sam siguran da je to vreme prošlo, da je to jedan onako tigar od papira koji... Pa prošlo, šta kažu građani? Verujem da jeste. Verujem da jeste. Narod spremni da dobro podvučemo crto i zanaliziraju. Verujem da jeste i zato što oni stalno teraju građane da veruju ili svojim očima ili njima. Dakle, ne možete vi da kažete da ljudi koji rade u Mekaforu ne postoje, da Mekafor ne postoji. Ne možete da kažete da Zopas ne postoji. Ne možete da kažete da ti ljudi ne idu tamo na posao. Jel postoje problemi? Pa postoje problemi. Ali mi se ni ne nalazimo u normalnim okolnostima kada je ceo svet u pitanju. Dakle, više se priča o Trećem svetskom ratu nego što se priča o Četvrtoj industrijskoj revoluciji. Dakle, ali to postoji, ljudi rade. Hoćete da kažete da se ne gradi kružni tok na izlazu iz Bašeida prema Melencima? Pa gradi. Znate šta kažu? Kažu da ste vi najviše doprinuli. Pa ja sam se trudio da zaista to, jer to je stvarno crna tačka ovog dela Banata za nas ovde iz Kikinde, ono koliko ljudi znamo da su tamo i nastradali, to su bile stravične scene, da su leteli delovi automobila, delovi tela, sačuvaj Bože. I to je stvarno bilo nešto, i svako misli da ima prvenstvo prolaza. I to je bilo jako važno da, ja sam o tome pričao i sa ministrom Vesićem i tražio da to ide, ali pričao sam i za put Kikinda-Sombor. I to je bila važna stvar sa predsjednikom Republike. Dakle, i to je bila važna stvar. To će početi da se radi sad, početak radova, dakle. I iće taj krak, jedan ka Nako, jedan ka Crnji. Rekli ste da volite Sombor, u jednoj emisiji ste spomenuli. Verujem da vas onda lično raduje, ali koliko god lično da nas raduje, ovo je jedna od saobraćajnica. Mi smo do sada, nažalost, prisustvovali uglavnom reparaciji nekih saobraćajnica. Sada dobijamo konačno jedan nov put. Tako je, ali šta je nama ovde bitno? Dakle, mi sada dobijamo taj neki zapadni, da tako kažem, krak. I sad, ja sam slušao negde ove pametnjakoviće iz lokalne opozicije koji su pametovali, to nam je sad put za Mađarsku. Pa nije ti to put za Mađarsku odeš na Horoš. Gde možete da ih čujete, zanimljivo? Pa uglavnom na društvenim mrežama, onako neki isečak ovako se pojavi i onda mi kaže, ja vidi šta je rekao. Dakle, žao mi samo što često ne dobiju odgovor onako kako zaslužuju. Ali, dakle, ne, to nije put iz Kikinde za Mađarsku. Dakle, razumeli smo da ste mnogo pametni, ali nije to to. Šta je tu poenta? Dakle, vama je od Temišvara do Jadranskog mora najkraći put tuda. E, to je bitno. Ali to treba malo pogledati kartu, malo znati nešto iz geografije, gde se šta nalazi, pa onda vidite šta vam je to. I drugo, muka mi je više od te priče. Dakle, od ljudi koji ništa nisu napravili za ovaj grad. Da šta god se grade, oni nađu neki razlog da to ne valja. Kad se otvori fabrika, a što ta fabrika? Kad se radi put, a što taj put? Pa dobro, što vi niste uradili ništa? Što za sve te godine vlasti niste uradili ništa? Ali bukvalno ništa. Ništa. Nula je rezultat koji je njihov bio. Nula fabrika, nula puteva, nula pruga i sve ostalo. Mi rekonstruišemo kompletno bolnicu. Da podsetim građane Kikinde samo, u njihovo vreme ta bolnica je bila smišljeno i planski, ajde da kažem, eutanazirana, da se izrazim baš tako. Lagano da odumre, da bi se sve prebacilo na Sentu. Idealno. Jel smo i to zaboravili? Da imamo malo veći dom zdravlja. A mi okrećemo stvari drugačije i potpuno tu bolnicu rekonstruišemo od poda do plafona, od tavana do krova, sve prostorije, to će biti nova bolnica kad se završi. Uskoro nas očekuje otvaranje, ministarstvo je uložilo oko 400 miliona dinara u tu investiciju, svi se raduju o tome. Bolnica je opremljena takođe i modernom opremom. Koliko imamo informacije, možda u skorije vreme i mamograf bude... Biće i nove opreme, dakle, i pokrajina je kupila dosta toga za bolnicu i dosta novih aparata. E, onda vam kaže, da, ali nema lekara. Pa dobro, i šta sad mi da radimo što nema lekara? Bori se, dakle, Vesna Tomin, kako god zna i ume, i dovodi nove mlade lekare. Ali ne možete vi nekome da zabranite da posle dve godine dobije specijalizaciju i kaže, ja više ne želim da živim u Kikni, želim da živim u Beogradu ili Novom Sadu. Kako da ga vežemo za radijator, šta da radimo? Dakle, borit ćemo se za to. Ali opet mogu da se bore oni koji su pokazali da im je stalo.
A ne one koje baš briga, koji sede, ne rade ništa, žvaću žvake, griskaju suncokreti i pljuju po svemu. Dakle, to je najlakše, to može svako. To ne treba nikakva naročita pamet. Vi za sve što se uradi možete kažete, a što sad ovo? Dakle, ali pogledajte dakle, da se to zaista radi, to se realizuje, to nije priča. Ja se sećam kako su pričali, dakle, jednu te istu priču ponavljaju stalno. Evo obećali su toga nema, evo obećali su toga nema. I onda se to desi. Tako bilo za pijecu, tako bilo za bolnicu, tako za fabriku vode. I ta voda će da poteče. Ja verujem tamo na proleće već ćemo imati vodu na česmi koja je ispravna. Biće ovo prva kampanja za lokalne izbore u kojoj se posle zaista dugo vremena neće govoriti o fabrici vode. Iskreno se nadam da će tako biti. Iskreno se nadam da će to tako biti iz prostog razloga što, evo, opet i to je neko uradio. I tamo se planira i lep neki park i neke druge stvari. Dakle, apsolutno se radi, apsolutno se stvari menjaju suštinski na bolje za građane Kikinde. E, kad sve to imate sa jedne strane, i sa druge strane, opet kažem, evo vam ga Narvik, kao simbol onoga što su radili, i kogod prođe samo neka pogleda, i to je danas crna tačka grada. Može i da čuje, ne mora samo da... Da, može i da čuje, može i da oseti. Tako je. Jel tako? Sva čula da radi. Dakle, ali vam je to danas crna tačka grada. Mi ne možemo da razgovaramo o daljem razvoju grada zato što nemamo smeštajni kapacitet. Dakle, mi ne možemo pričamo o kongresnom turizmu, mi ne možemo pričamo o sportskom turizmu. Ja sam Šapića pitao, jel se sećaš kad si bio u Kikindi, na pripremama i tako dalje, kako ne, kaže koliko puta i tako dalje, tako dalje. Nema više reprezentacija u Kikindi. Nema ni jedna reprezentacija u Kikindi da se sprema, ni rukometna, ni košarkaška, ni vaterpolo. Zašto? Pa pitajte onog čovjeka sa bradom šta je uradio od hotela i zašto je to uradio tako. Pa ćete dobiti odgovor zašto niko u Kikindu ne može doći. Gde da ih smestim? Imate problem sa smeštenim kapacitetima. Tako da ne možemo da razmišljamo o tom pravcu. Ali, da se vratimo na ono što je suština. Dakle, sa jedne strane su ovi rezultati, a sa druge, eno, pogledajte Narvik. I to vam je to. I sad građani neka odluče. Ako oni kažu da je ono nešto što žele, mi ćemo to prihvatiti sa žaljenjem. Nemamo mi drugu alternativu. Mi jednostavno kažemo, u redu narod, vox populi, vox dei, to je tako. Ali onda i građani treba da znaju šta je ono što ih čeka. Da ne bude nikakvih iznenađenja. Jer oni koji ništa nisu napravili, čak ono svoje što su uništili, privatno su svoje uništili, pa onda možete misliti šta će uraditi sa gradskim i sa državnim i tako dalje. A što se penzionera tiče, nije slučajno da oni daju najveću podršku predsedniku Vučiću. To su ljudi koji su stvarali ovu zemlju, koji su gradili ovu zemlju. To su ljudi koji su, dakle, u teškim godinama i posle tog drugog svetskog rata, pa kroz ceo taj period, dakle, pa kroz period sankcija i tako, na svojim ramenima, na svojim leđima držali celu državu. I oni jednostavno razumeju šta znači interes države. I zato im i nije bilo teško, ili im je bilo teško, ali su razumeli smisao toga da u jednom trenutku moraju da podnesu određeni teret da bi državi bilo bolje. Dakle, radi se o tome da mi jednostavno govorimo o tome da je već koliko godina zaredom penzija podizana. Dakle, mi stalno imamo priču o podizanju penzija, više niko ne priča. Penzije su redovne. I još idu davanja koja su jednokratna, dakle, koja, evo, 20.000 dinara bilo pre koji dan, dakle, povećanje novo od 1. januara, prethodno povećanje u novembru mesecu, isplaćeno, ali tako, počela isplata sa 5% uvećanja. Eto, to vam je to. I to je ta politika. I onda kad mene pita, a šta si ti radio u parlamentu? Pa ja sam glasao za to. A šta su radili ovi? Pa oni su svirali u vuvuzele i u trube. Da vi to ne dobijete. Eto, to je ta razlika između nas. Ponašanje u parlamentu bio je donekle razlog i da se ovi izbori raspišu. Oni, prosto da podsjetimo, građani nisu morali da budu raspisani, oni su vanredni parlamentarni izbori, ali jeste negde u saopštenju predsednika Republike podvučeno da je situacija u parlamentu, čiji ste i vi bili prosto član poslednje dva saziva, bila razlog, jer se tu videlo kakva je situacija i da je prosto trebalo dati narodu šansu da kaže svoje mišljenje i da čujemo to. Pa naravno, ali sa druge strane vi imate situaciju da su predstavnici opozicije tražili te izbore, postavili pitanje legitimiteta vlasti, a kad se postavi pitanje legitimiteta, vi jednostavno morate da, kako bih vam rekao, reagujete. Ne možete da se pravite nemušti. I sa druge strane, mi nećemo to da radimo. Mi nismo Bojan Pajtić koji će sa 6% na izborima da vlada do posljednjeg dana mandata. Ako narod to ne želi, ako narod neće ovo što radimo, pa neka izabere bolje, nije ništa sporno, ili neka izabere gore, ali to je njihov izbor. Ali neka bira.
neka dobije pravo da bira, nek se izjasni. A ne da mi kažemo, neko postavlja pitanje legitimiteta, ej, ne damo vlast po svaku cenu, ne, evo, izvolite, birajte. Dakle, setite se, ono, pisali su pismo predsjedniku, pa su napisali da hoće da se izbori raspišu do kraja godine, pa su se onda predomislili nije da se raspišu, nego da se održe, jer su sve vrijeme mislili da se ništa od toga neće desiti. Evo, dobili su izbore. Evo, dobili su izbore i sad ćemo da vidimo šta je. Dakle, brutalno su zloupotrijebili dve tragedije koje su pogodile ovu zemlju, brutalno zloupotrijebili, okrenuli krik, vapaj celog društva zbog onoga što se desilo, zbog smrti dece, zbog smrti ljudi nevinih koje je onaj ludak ubio iz kola i tako dalje. Dakle, krik jednog društva su zloupotrebili, ne bili na tome napravili neku svoju sreću i izgradili neki svoj politički, kako bih rekao, rezultat. Evo, i o tome ćemo da se izjasnimo. Da vidimo šta će građani da kažu o svemu tome. Jer sad se pokazalo, posle prvog tog nekog šoka i tih nekih situacija koje su bile zaista teške za svakog od nas, dakle, da je sve to zloupotrebljeno, na kraju kraja oni su ovih dana potvrdili. Dakle, nije bilo sramota da pozivaju ljude i na okupljanja i u šetnje i sve ostalo, a da nisu roditeljima uputili ni saučešće. I to su isti ljudi, i kada pričate o skupštini, isti ljudi koji su lagali, besramno lagali, kako predsjednik Vučić nikad nije ušao u ribnikar i nije se upisao u knjigu žalosti, da je to fotomontaža i tako dalje, tako dalje. Meni je jedna poslanica Narodne stranke rekla da naša deca, deca ljudi iz Srpske napredne stranke, nisu ista koji njihova deca, jer njihova deca osjećaju šta se desilo u ribnikaru, a naša ne osjećaju. E, mi smo to imali u skupštini. Dakle, mi smo takvu jednu bolesnu zloupotrebu imali u skupštini. Ali ćemo i o tome da čujemo šta kaže narod i o tom. Dakle, sve su to bili uzroci, dakle, kulminiralo je upravo prilikom rebalansa budžeta u septembru, kada smo bili zaista onako u jednoj potpuno neverovatnoj situaciji da ljudi ne dozvoljavaju penzionerima da dobiju povećanje, da ljudi ne dozvoljavaju majkama da dobiju pomoć od 10.000 dinara za njihovu decu. Zašto to nisu hteli da dozvole, ja ne znam, ali mi smo to i pored njihove opstrukcije uspeli da realizujemo i to se na kraju krajeva sada već na neki način realizovalo kroz isplate, je li tako? Dobro, to je njihov politički program, građani su tu da biraju u svakom slučaju. Apsolutno, pa to jeste njihov program zato što ta mržnja, ta bolesna mržnja je jedino što imaju. Jer vi kad nemate program, kad nemate ideju, kad nemate plan i kad nemate rezultat iz perioda kada ste bili na vlasti. Dakle, logično bi bilo, ja mislim, evo i u Kikindi ovde, svi su na neki način bili na vlasti i zaista ni za koga više ne možete kažete, sve već viće. I sada je logično da se porede rezultati. Da kaže, jeste, vi ste uradili ovo za ovih 5 godina, ali vidite šta smo mi uradili za naše 5 godina, pa nije baš da nismo ništa i tako dalje. Ali kako to mogu da kažu kad nisu ništa uradili? Kad znamo svi na što je to ličilo. Znamo svi da je to bila varijanta, dođu u cik zore u 10 sati, zapale tompuse, sljušte flašu viskija i razlaz. To je tako izgledala lokalna vlast, da se tako radilo. I onda nije ni čudo što nije bilo rezultata. Gde da bude rezultata? U kojoj oblasti da bude rezultata? Prosto, nije ni tih je to interesovalo. Zato vam treba podrška za nastavak politike kontinuiteta, politike stabilnosti. Ako pričamo na republičkom nivou, znamo šta su to neki državni planovi, ali mene svakako zanima šta je to ovde na lokalu. Naravno, očekuje na završetak fabrike vode, rekonstrukcije bolnice, uskoro očekujemo početak puta. Taj put kreće, dakle, to će, 13. bi trebalo valjda da bude polaganje tog kamena temeljca ili kako se zove. Dakle, on kreće to kreće, kreće iz Sombora, da. I to je nešto što će stvarno Kikindi značiti. Sa druge strane, ono što takođe imam informaciju od ministra Vesića, to je da će se raditi rekonstrukcija pruge Pančevo, Zrenjanin, Kikinda, Subotica. To će biti pruga kojom će vozovi ići 120 km na sat. Što u velikoj meri nama menja situaciju, jer onda ćete vozom relativno brzo moći do Pančeva. Za neki sat vremena to sad do duše traje 6-7 sati, ali u zavisnosti od toga kako vam se desi. Ali koliko to će biti, pa otprilike možete da izađete, prošetate, vratite se, nije ništa strašno. Ali ta pruga će nam značiti iz prostog razloga što se možete, dakle, prugom da dođete, jer vama onda od Pančeva do Beograda opet treba neke 15-20 minuta, ima tamo različitih prevoza koje možete da iskoristite i iz dva puta da dođete. Sa druge strane, projektovane su dve obilaznice, dakle, oko Melenaca i oko Bašaide, vidjet ćemo kada će to da ide i kojom brzinom.
Zrenjanin dobija ta dva autoputa. Nama je bitno da kad završi, dakle ova i sad što se tiče ovih pametnjakovića koji razmišljaju da ćemo iz Kikinde ići za Mađarsku, dakle preko Sombora, dakle samo da vide koliko ništa ne razumeju. Dakle, mi dobijemo taj zapadni krak, ajde da tako kažem, na Sombor i na onu stranu, jer će odavde ići ljudi iz Temešvara, dakle ide do Odžaka i u Odžacima već on možda ide gore na krak onaj severni ili će da ide na vamo ka hrvatskoj granici. Dakle, to je jedna stvar. E sada, mi treba sada da se borimo i da lobiramo za južni krak. Dakle, da se nekako nakačimo na ovaj put, autoput do Zrenjanina. Dakle, tu sad postoje različite opcije, pa ćemo da vidimo koja bi bila najbolja za nas, ali da nekako se tu nakačimo i da onda imamo brzu vezu i sa Beogradom. To bi bilo ka jugu. I onda nam ostaje ova severna priča gore Kneževac-Čoka, da li tu može da se uradi neka brza saobraćajnica ili bar da bude neka magistrala, da se obiđu naseljena mesta, neke obilaznice, ovo ili ono, to je sad tema za razgovor, ali tako se strateški razmišlja. I onda ste Kikindu povezali i na zapad, i na sever, i na jug. E, to je poenta. I onda imate potpuno drugačiju poziciju što se tiče investicija, što se tiče investitora, jer oni traže put. Njima je to ono što je važno, a imat ćemo i prugu i to će sa druge strane biti također važno. I onda možemo da razgovaramo i o novim fabrikama i o svemu ostalom. Mislim, mi smo to uspjeli da uradimo i ovako, ali to će nam onda biti još lakše da dođu mnogo ozbiljniji igrači, veće fabrike sa još većim zaradama i tako dalje. Ali bez toga, a na kraju krajeva i za građane Kikinda je važno. Jer nemate razloga onda da ide bilo ko od nas iz Kikinde, ako si za, ne znam, manje od sat vremena u Novom Sadu i za oko sat vremena u Beogradu. Pa i sa jednog kraja Beograda na drugi kraj Beograda često treba i više od sat vremena. Dakle, apsolutno nema potrebe da napuštate grad u kome ste rođeni. Tako da, to nam je sve bitno, dakle, upravo zbog te decentralizacije i tako dalje. Lakše će biti onda i da dovedemo lekare i da dovedemo druge stručnjake u Kikindu kad oni budu videli da postoji ta neka veza. Tako da, te infrastrukturne stvari mislim da su izuzetno važne i onda ostaju ove druge neke stvari o kojima smo pričali u nekom prethodnom periodu, pa ćemo vidjeti kako će to ići i kom dinamiku. Dobro, u svakom slučaju vidno je i da dolazi do rekonstrukcije škola, to je veliki projekti u koje ulaže pokrajina također. Pa ulaže pokrajina i to je zaista urađeno u dosta toga, ali mislim da imamo mi tu jedan važan projekat, pa ćemo gledati da to nekako izlobiramo, to je rekonstrukcija faktički zgrade gimnazije. To bi trebalo kompletno da se radi, ja sam to prvi put u Adi, čini mi, ili u Senti sam prvi put video kako to izgleda, to je zaista ono kad dođete u situaciju da vidite da to potpuno nova škola. To bi nam bilo važno, ta zgrada već onako loše izgleda. Tako da imamo još mnogo posla, ali opet kažem, kao u fudbalu, dakle, imate centarfora koji nikad u životu nije dao gol i imate nekoga koji je svake godine davao dosta golova. E sad vi birajte, kaže, majke mi, ako mi date dobar ugovor i stavite me u vaš tim, ja ću baš da dam ove godine mnogo golova, iako nikad u životu nisam postigao ni jedan, ili ćete da verujete onome koji je već dokazao na terenu da i tekako ume da da gol. Dakle, mi smo taj centarfor koji je davao golova. Mi smo taj tim, dakle, koji je postizao rezultate. Sa druge strane imate one koji nikakve rezultate nisu postizali. Mislim da nije vreme, dakle ne samo zbog geopolitike o kojoj smo pričali, ali pre svega zbog geopolitike, nije vreme za igranje, nije vreme za bilo kakve egzibicije i bilo kakvo istraživanje šta bi bilo kad bi bilo. Dakle, nama je potrebno čvrsto, jasno, odlučno vođstvo kako imamo sa predsjednikom Vučićem na čelu države. Dakle, baš u ovoj situaciji gde imate rat u Ukrajini, rat u pojasu Gaze, dakle, nije sad vreme da mi sad tu nešto kao eksperimentišemo pa da vidimo šta će biti. Dakle, tu da nastavimo, da čuvamo nezavisnost, da čuvamo suverenitet, da nastavimo da vodimo politiku u svom interesu i tako dalje. A sa druge strane, da nastavimo da postižemo ove rezultate. Jer smo opet pokazali i na tom ekonomskom planu, na razvoju države, razvoju infrastrukture, podizanju penzija, raznih davanja, dakle, pomoć za prvo dete, drugo dete, treće dete, četvrto dete, dakle, 25.000 evra. Dakle, to su sada zaista ozbiljna sredstva. Tako da bi se sve to postigli, dakle, morate imati ljude koji znaju kako to da se postigne. A ne one koji su beležili samo minuse i ogromne pluseve na svojim računima. Bilo da su u pitanju ovi Kikinđani ili njihov gazda Đilas iz Beograda.
To ste više puta pomenuli da praktično Srbija bira između tri stranke Dragana Đilasa. Tri liste. Okupljene koalicije oko Srpske napredne stranke. Tako je, pa to je tako. Dakle, oni su, dakle, prva lista je ovu koju vode Marinika i Aleksić, druga lista je ovu koju vodi Miloš Jovanović i treća lista su Zavetnici i Dveri. Dakle, oni su ljudi se dogovorili da će da prave vlast posle izbora. Dakle, to više nije pitanje da li će, nego samo kako će da se dogovore oko detalja. Ko će da bude ministar ovoga, a ko će da bude ministar onoga. Dakle, to nije više pitanje da oni hoće zajedno. Samo da li će biti dovoljno. A o tome odlučuje narod. I ja tu, kada su ovi desničari u pitanju, jer ljudi često kažu, pa nije to baš tako, kako oni mogu, ovi su za nezavisno Kosovo, ovi se busaju u svoje patriotske grudi i tako dalje. Pa pročitajte tekst. Pa pročitajte tekst Miloša Kovića. Eto, on nije neko ko je blizak Srpskoj naprednoj stranci ili blizak listi Aleksandar Vučić Srbije ne sme da stane. To je čovjek koji je napisao tekst i objavio ga na, ima ga na internetu, dakle lako se može naći, kako su izgledali razgovori desničarskih stranaka u sedištu Novog DSS-a, dakle u Beogradu, gde su oni vrlo lepo onako nekoliko stvari naveli kao teme, gde on kaže sam, nije se dovodilo u pitanje pravljenje koalicije sa Đilasom i kako oni kažu proevropskim strankama, nego je samo pitanje bilo da li to treba da bude deo koalicijnog sporazuma ili ne treba da bude deo koalicijnog sporazuma. Jedni su bili za to da to odmah ide u koalicijni sporazum, a drugi su rekli, pa nemojte, odbit će nam neki birač. Eto, to je jedina razlika među njima. A ne da neki hoće, neki neće. Prema tome, tu je stvar vrlo jasna, to su tri liste Dragana Đilasa i svaki glas za Miloša Jovanovića ili za Dveri i Zavetnike je glas za Dragana Đilasa zapravo. To je isto, kao da ste glasali direktno za Đilasa. I to ljudi treba da znaju. Također ljudi treba da znaju, već sam to jednom pomenuo, posebno oni koji su na prošlim izborima, naš narod to voli onako, da šara, pa glasat ću za jednog za predsednika, drugog ću za ovo, pa treće ću za lokal, četvrto za pokrajinu, pa tako da rasporedim glasove. Na ovim izborima, dakle, svi koji podržavaju predsednika Vučića, treba da znaju da samo jedna lista će da vodi politiku posle izbora koju je on definisao. To je lista koja nosi njegovo ime u svom nazivu. Dakle, Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Sve ono što pričaju, a čujem da pričaju razni, i ovde i po celoj Srbiji. Sve jedno je, mi smo isto, mi smo se dogovorili, to je sve, dakle, samo glas za listu Srbija ne sme da stane je list za Aleksandra Vučića. I za to da predsednik Vučić ostane predsednik države. Dakle, svi oni koji su glasali za ove ili one, a podržavaju predsednika Vučića, treba da znaju da on, na ovim izborima, dakle, glas za listu Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, je glas za to da predsednik ostane na tom mestu, jer u protivnom, kako je rekao, kohabitacije neće biti i on će podneti ostavku. Dakle, ukoliko ne bude bilo većine koju mi možemo da formiramo, ukoliko ovi budu, ove aveti prošlosti formirali vladu, on neće ostati predsednik, nego će podneti ostavku. Tako da, na ovim izborima nema prostora za to šaranje, glas treba dobro razmisliti kome dati, a ja zaista pozivam za sve one ljude koji su na prošlim izborima glasali za predsednika Vučića, za predsednika Republike, da na ovim izborima glasaju za listu koja nosi njegovo ime za parlament. Jer je važno da on ima čvrstu i stabilnu većinu i u parlamentu i u vladi Republike Srbije, jedno iz drugog proizlazi, i da može da sprovede politiku za koju se zalaže. Ukoliko ne bude mogao da sprovede politiku za koju je dobio podršku građana, on u toj situaciji apsolutno neće ostati predsednik Republike. Privodimo emisiju u kraju, ali u svakom slučaju, pre nego što čujemo vašu poslednju poruku o ovoj emisiji za građane, mada verujem da ćemo vas do samih izbora još videti, više puta ste rekli da Srbija ne sme da stane, nije samo slogan, nego je to upozorenje, verujem kada bi zaokružili sve što ste večeras rekli, da to zaista jeste jedno upozorenje za građane. Nas bi čekalo, znate sami kako te stvari idu, retko šta može da stoji u mestu dugo, dakle, ili ide napred ili ide nazad. Srbija, kada bi stala, vrlo brzo bi krenula onako hitro u rikverc. A gde bismo se zaustavili, to sami Bog zna. I došli bismo u blato i glib iz koga nas verovatno ne znam da li i ko bi mogao da nas izvuče, jer
ne daje ovaj, nije ovaj prostor toliko izdašan sa ljudima poput predsjednika Vučića koji svojim znanjem, energijom, svojom vizijom, svojom upornošću, radom na kraju krajeva mogu da pomere stvari na način na koji je on pomerio stvari koje se Srbije tiču. I u tom smislu zaista mi imamo vrlo onako odgovoran zadatak pred nama, svi zajedno, kao generacija, kao građani ove zemlje. Da li ćemo da nastavimo u budućnost, da ostanemo samostalni, nezavisni, slobodni, da razvijamo ekonomiju, da razvijamo infrastrukturu, da podižemo plate i penzije, zarade, dakle, da podižemo standard građana, ili ćemo da se vratimo u prošlost, jednostavno da damo na tacni zemlju onima koji su pokazali da ih baš briga za to da se za tu zemlju bore, nego da će da koriste tu zemlju kao priliku da se obogate, da zarade milione i milione, a za narod kako se snađe. Dakle, to je ono što smo, bar mi u Kikindi, imali prilike da gledamo onoliko puta. I ja zaista verujem da ovde ljudi vrlo dobro znaju o čemu se radi i između čega mi zapravo pravimo izbor. Hvala vam što ste izdvojili vreme i bili večeras. Hvala vama, bilo mi zadovoljstvo. Takođe. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Ne zaboravite, do samih izbora ostalo je 12 dana vremena da razmišljamo. Svakako imamo vremena da čujemo predstavnike političkih partija, da čujemo njihove programe. Iza nas su 33 dana kampanje. Bilo je zadovoljstvo večeras razgovarati sa vama. Verujem, kako sam i rekla, da ćemo se videti ponovo. Potrudit ću se. Prijetno večer.